nama Jan Kočarević, povratak veliki u reprezentaciju, kao igrač u svojoj Davis Cup, sada kao član stručnog štaba ima priliku da bude jedan od retkih koji će kao i trener i kao igrač da osvoji Davis Cup. Možeš paralelu, molim te. Pa zahvalio bih se prvo timu, najviše selektoru Viktoru, a naravno kasnije i ostatku tima na pozivu da budem sa njima ovde u Malagi kao deo stručnog štaba. Davis Cup je za mene uvek bilo posebno takmičenje i kroz svoju karijeru uvek sam najbolje igrao za Srbiju. Opet, dovoljno sam otvoren i iskren da kažem da to jeste jednim velikim delom iz patriotskih razloga, zato što volim svoju zemlju, ali najveći razlog je u stvari to zato što momci iz Davis Cup reprezentacije su i privatno moji najbolji prijatelji. Tako da jako mi je drago što sam pozvan i mislim da ću moći da pomognem ove nedelje da potencijalno idemo do kraja. Kako izgleda iz tvoje perspektive reprezentacija 2010. sa ovom 2013. On se vadi isto kao i onda kad se... Pa izgleda slično. Znači, nema tu neke preterane razlike, jer ja mislim, ne mogu tačno se setim da te 2010. Viktorov i moj ranking nije bio 8. ili 12. ili ne znam ko, ali bili smo tako 20-30, ne mogu da se setim, uz naravno Novaka kao vođu tima gde on i tada i nevjerovatno toliko godina kasnije bio prvi na svetu. Momci su fizički spremni, psihički znaju šta se očekuje od njih, ide se na pobedu, ide se na osvajanje. Mislim da bilo šta ovde, imajući u vidu da imamo Novaka u timu i način na koji on igra, po meni, možda neki dodatan pritisak, ali bilo šta osim neosvajanja Davis Cupa bi bilo, da kažem, ne sad katastrofalni neuspeh, ali neuspeh. Psihički su svi, da kažem, ne samo naši momci su spremni, ali se osjeća da je kraj sezone. Ovo nije ništa strano za ovo sad takmičenje, nego za sve reprezentacije. Jednostavno, 20. neki novembar je, svi donekle razmišljaju o kraju, ali igrajući za svoju zemlju je za sve njih jedna posebna čar i verujem da naši momci mogu da iznesu to. Prvi protivnik Britanci. Jako puno se pričalo ko će za njih u stvari igrati, zato što prvo se Evans povredio, pa se Maraj povredio, pa je umeđu vremenu i Nori rekao da možda neće igrati zato što ne znam da se povukao iz Pariza ili uopšte nije igrao, ali ovde je tu sada sa timom. Definitivno neugodan protivnik, zato što Draper na drugoj tabli je jako neugodan igrač i imaju dosta jak dugo. Tako da, mislim, imali smo malo sreće što Evans i Mare nisu u timu, ali toliko su kompletna reprezentacija da i ovaj sastav sa Norijem, Draperom i ne znam ko bi igrao dubo, možda Salisbury i Skupski, definitivno jedan jak tim. Hvala.